I meni je došlo vrijeme za učini konac. Kada sam klerk, djebol, a ne, co to? Diže se ono ženski, a ni one se nisu baš itale za pisme. Osim šta je došao rat? Elšad, Egipat. Samo ja izmiju ura ujutro i sirim, nego šta njima padne, u misle zna. Evo, neka drug Tito spava u moju sobu, a ja ću kod novo. Livu! Koju bre? Levu, druže, komandante! Opet su došla gruba vremena. Puno tega nisam nikad ima. Puno tega nikad nisam gruba. Ma neka i nisam. Ljudi moji, život vam je čudo kad vam ja govorim.